Evo nas, da vam ispričam jednu istinitu priču. Zaposlio se Ragib jedan u Brezi u rudniku i nije prošlo 10 dana našu dvojicu rudara da mu budu žiranti za kredit. Uzeo 30.000, više nije dolazio na posao, trošio pare dole po podlugovima, po Brezi, po Ilijanu, krpio samo na veze, na kurve, davo sve. I tražili su od njega majku, jebu, krio se od dobro. I nađu ga dole u Ilijašu, u 126. pjanko zemlja. Kaj misliš ti, kaj jedan ne vraćat nama one pare, što si uzeo? Kaj mislim? Pa kako? Pa sad kaj nemam kaj marke u džepu. Pa kako si mislio vrat? Pa kaže, kad dobijem na bingu, na ovome TV bingo show, pa igraš li bingo? Pa kaj ne igram? Jebo, ko ste kuraće i vrat?